Naš komentar današnje utakmice sa Atanaskom Rečom. Pa, utakmica kao utakmica pravo prvenstvena, bez mnogo šansi i gosti su došli, ja mislim da igraju na X i mi smo to pokušali. Pokušali smo nešto da igramo, stvorili smo dve, tri šanse. I gosti nisu bili kompletni, a i vi niste bili kompletni. Nama fale samo dva igrača, otprilike odziv što se toga prvog kola tiče, a i staro pravilo piše prva utakmica je najteže, pa bilo s kim da je. Mi smo imali tu sreću da se pogodili baš sa ekipe koji su iz Pirot, koje malo odskašu od nas što se toga tiče. Ali ja sam zadovoljan bodom, prva utakmica, pa vidjet ćemo na dalje. Vaši planovi za naredno prvenstvo? Pa, za ovo prvenstvo stvarno? Za ovo prvenstvo, pa planovi da ostanemo u ligu. Formira se neka nova zona. Tako je, formira se zona, mi imamo četiri kluba. Gledamo da ne budemo zadnji, zadnji ispada, pa ispada, tu nema šta da pričam. Tu neki... Zadovoljan sam bodom, idemo dalje, glava gori, to je to. Hvala puno.